A zašto i da li u stvari i dalje postoji negde neko mišljenje i mit ili zabluda, ti ćeš nam reći, za epidural, da je on nešto nepoželjan za trudnice, da može da izazove nepokretnost. Zašto su podeljena mišljenja oko toga? Ja mislim da je epidural super stvar kada se da, kada treba i kome treba. Pravimo samo nepotrebne priče da to ne funkcioniše, da ne radi, da ovo, da ono. Ti očekuješ da te ništa ne boli, a tebe boli. Zato što to dilatacija velika, pritiska glava na nervne završetke u maloj karlici i ostale stvari, tu nema mnogo pomoći. Postoji papir na kojem piše sve. Za jednu vrstu anestezije, drugu anesteziju, treću anesteziju, šta možda očekujete, šta možda se desi, šta ovo, šta ono. I ti to čitaš, dođeš kod mene kao anesteziologa, razgovaraš sa mnom i doneseš odluku. Otvorenog srca dođemo i mislim, to je stvar koja se daje, koja je stvarno super. Ako naravno vi želite. Svi smo mi različiti. I lepe su te različitosti. Sami smo svi isti. Znači da su nam potrefili terapiju. I da je redovno uzimamo. Tačno.